Povodom obeležavanja božićnih praznika, opština Čoka organizovala je program za svoje najmlađe sugrađane pod nazivom Čokanska čarolija. Skoro dva sata mališane su kroz interaktivnu predstavu zabavljali animatori. Deda Mraz je delio paketiće, a u tombuli su podeljeni bicikli i trotineti. Želimo da vratimo neki, jel obično, ako pratite društvene mreže ili štampu, jel tako, obično ljudi se sa nostalgijom uvek sećaju nekih vremena i uvek kažu bila su bolja ona vremena i onda kad to prođe, onda u stvari shvatimo da treba da je najbolje vreme u kome mi sad živimo. A mi, naša želja opštine je bila da eto tako vratimo taj neki duh prošlosti što se tiče praznika, jer smatramo da će deca kasnije, koje jednog dana postanu veliki ljudi, sećati se ovih sitnica, da kažem, jel tako, iz svog detinjstva i da će to tokom vremena postati jako krupne stvari u njihovom životu. Ovogodišnja Čokanska čarolija okupila je oko 300 mališana. Pored zabavnog programa i poklona za najmlađe, organizatori su mislili i na starije posetioce manifestacije. Tako je Udruženje žena Sunce iz Padeja pripremilo langoše, kuvano vino i čaj kojim su se roditelji okrepili dok su se najmlađi družili sa vilenjacima, Deda Mrazom, Mikijem i Mini. Prošle godine smo imali božićni vašar, tako da poučeni iskustvom od prošle godine, ove godine smo obogatili program. Sva deca koja dođu dobit će paketić, tu su animatori, langoše su pripremili Udruženje žena Sunce iz Padeja, kuvano vino, čaj i jedna čarolija, da kažemo da pred praznike, znači pred Novu godinu, pred katolički Božić, naša udruženja i kulturno-umetnički centar su pripremili niz manifestacija. U svakom našem naseljenom mestu bila je neka manifestacija, a mi kao opština Čoka, eto, to je još ideja od prošle godine, sada želimo da ovo postane tradicija. Za našu decu, evo, pripremamo ovu čaroliju pred pravoslavni Božić i pravoslavnu Novu godinu. Svi su pozvani, jer jednostavno smatramo da to neko bogatstvo naše života jedni pored drugih naroda koji žive na teritoriji opštine Čoka treba obeležiti ovako na dostojan način. I evo sad kad je prošla ta neka, da kažemo, novogodišnja euforija, nastavljamo ovo i zato se i zove Čokanska čarolija i ja se u potpunosti se finansira iz sredstava opštine Čoka i nadamo se da će ovo prerasti u jednu tradiciju. Vodosti ti se u manjem porastu sa tendencijom manjeg porasta i stagnacije naredna 4 dana. Stanje vodostaja reke Tise kod Novog Kneževca na današnji dan iznosi 535 cm, dok izmerena temperatura vode iznosi 4,2 stepeni Celzijusa. Uglavnom sunčano i hladno vreme meteorolozi najavljuju za sutrašnji dan. Minimalna dnevna temperatura iznosit će 2 stepena Celzijusa, dok će maksimalna dnevna temperatura dostići do minus 5 stepeni. Duvaće zapadni veter jačine do 12 km na čas, a pritisak će biti iznad normale. Vlažnost vazduha iznosit će 77%. Očekivana biometeorološka situacija će biti relativno povoljna za većinu hroničnih bolesnika uz umerene aktivnosti tokom dana. Izvesna opreznost se savjetuje osobama sa srčanim tegobama, kao i tokom jutra osobama sa respiratornim tegobama. Moguće su meteoropatske reakcije u blažoj formi u vidu glavobolje i zamaranja.